nije automobil, ali je zaista prava premijera. Ikarbusov novi autobus ne pripada salonu automobila po svojoj koncepciji, ali sigurno zapaženi od mnogih drugih eksponata koje se ovdje pokazuju. Za njega vlada mnogo veće interesovanje publike. Ovdje u hali 1 na štandu Ikarbusa zaista je mnogo ljudi ulaze u ovaj autobus, razgledaju ga i pitaju se da li će ovaj, kako su ga već nazvali, Ikarbusov Mercedes, odnosno zaista, srpski Mercedes, ili srpski Mercedes, zaista krenuti beogradskim ulicama, gde će se vidjeti u saobraćaju. Pitaju se kada će se oni konačno voziti u jednom ovakvom autobusu, a kažu da interesovanje postoji, da mnoge domaće firme već pregovaraju s Ikarbusom o kupovini i da će to biti vrlo brzo. Ovaj autobus je u stvari dobra potvrda da smo u stanju, uz pomoć stranog partnera, ali pre svega države, da napravimo nešto što bi moglo da predstavlja budućnost. Ostalom, Ikarbus je kroz godine iza nas pokazivao mnogo puta volju i želju da nešto novo napravi. I uvek su imali autobus koji barem u prvoj ovako seriji izgleda odlično, ima odličan kvalitet i uvek im je falila podrška da im neko pomogne ipak da nađu kupce. Ovo je tržište malo, nema dovoljno kupaca, ni u regionu nema. I sada bi to isto trebalo da bude aktivnost države da im pomogne, da pronađu kupce, jer ni komponentaši nemaju interes da prave nešto što je mala serija. Ako budu dovoljno velike serije, bit će i kvaliteta, bit će i nižih cena. Mi smo se naravno trudili uvek da ono što Ikarbus i bilo ko drugi napravi pokažemo, procenimo, ocenimo. Tako smo recimo daleke 94. godine, pre 20 godina imali priliku da testiramo jedan od noviteta, a to je bio zglobni autobus. Ostalom, možda da pogledate sliku, da vidite kako je to izgledalo, kako smo testirali. Pošteno smo ga namučili. Taj autobus davne 94. godine, ali pokazalo se da je i tada Ikarbus napravio dobar autobus. Ovaj, vidjet ćemo kako će izgledati. U svakom slučaju, mi smo neposredno pre salona automobila, praktično na dan kada je autobus stigao ovdje u halu, imali priliku malo da ovaj srpski Mercedes vozimo u centru Navak. Nismo ga namočili kao onaj pre 20 godina. Ne, bili smo pažljivi, polako smo ga vozili. Ali u prilici smo da vam pokažemo kako on izgleda u praksi, šta su eventualno neke pozitivne, a šta negativne strane. Ekipa naše emisije imala je ekskluzivnu priliku da prva vozi prototip srpskog Mercedesa. Snimke koje vidite napravili smo u Beogradu i okolini, ali smo u sve dobre i loše osobine ovog prigradskog autobusa mogli da se uverimo tek tokom vožnje na stazi centra Navak. Već po izlasku na autoput postalo je očigledno da je Mercedesov šestocilindarski Euro 5 motor od 12 litara i 299 konjskih snaga prava mera za autobus koji će se uglavnom koristiti u prigradskom saobraćaju. U celu priču dobro se uklopio i šestostepeni automatski menjač koji je isporučio nemački CTF. To se posebno osjetilo i u vožnji na stazi, tokom koje smo primetili da, uprkos dužini od 12 metara, model IK112LE sa lakoćom savladava krivine, čemu doprinosi lako rukovanje upravljačem i dobro podešeno ogibljenje. Inače, kompletno vozačevo radno mesto je kvalitetno izrađeno, sedište je udobno, a na nas je poseban utisak ostavila pregledna instrument tabla. Velike staklene površine za koje je u najvećoj meri zadužena fabrika Stakla Pančevo nude vozaču dobru preglednost u svim pravcima, ali sve bi bilo još bolje da nema ovih grejača stakala koje su nam tokom vožnje delimično zaklanjali pogled na retrovizor. Međutim, treba naglasiti da je reč o prototipu, pa će Ikarbusovi radnici imati priliku da isprave sve što su morali da urade na brzinu zbog veoma kratkih rokova. U putničkom prostoru ima 35 udobnih sedišta i mesta za ukupno 100 putnika. Na srednjim vratima je rampa za ulazak invalidskih kolica, a nekome će možda smetati to što se zbog velikog motorskog prostora na zadnja vrata ulazi preko dva stepenika. Međutim, ipak je reč o solo autobusu i nizak pod na prednjim i srednjim vratima je najviše što je u ovom slučaju moglo da se postigne. Dakle, već posle prve ekskluzivne vožnje srpskog Mercedesa, našoj ekipi je, uprkos manama koje su u ovoj fazi neizbežne, bilo jasno da je reč o kvalitetnom prigradskom autobusu kojeg se ne bi stideli ni najrazvijenije evropske zemlje i gradovi. Ako se ima u vidu i to da je sa cenom od oko 130.000 evra, model IK112LE skoro dvostruko jeftiniji od nemačkih, poljskih pa i italijanskih konkurenata, jasno je da Ikarbus i svi njegovi domaći kooperanti mogu da se nadaju svetloj budućnosti.